I taj dan je došao, vraćamo se kući posle lepe ture. Nažalost kiša pada, evo pogledajte ovako, spremamo se svi kišno odela i te fore, ali eto, polazimo. Dobra stvar je što nas usput kiša neće pratiti. Biće samo malo ovdje, a kod nas u Srbiji, majci, zemljici, će biti lepo vreme i toplo. Evo ga Boki, familija, srećan i nasmijan. Idemo familijo i čućemo se i vidjet ćemo se u toku puta. Ćao for now. Navodno sad smo u gradu koji je nekad proizvodio najveću količinu teške vode za nuklearne centrale, ako ne u Evropi, onda ne u svetu, onda u Evropi najvišu količinu teške vode. I sad idemo na kući, putem kući. Evo smo svi spremni, idemo se pustiti. Belgrad, to brate, evo ga Beograd, evo smo, Beograd. Još malo pa smo tu, evo je Đerdapska hidroelektrana koju sam ja vidio pre jedno 40 nešto godina po prvi put kad smo išli ekskurzijama na onim glisterima iz Beograda. Da, moja majka je bila u Sava centra i moju smo na našu ekskurziju i mi ajkeva sine na hidroglister. A vozio ga je ruski, oni su bili mastatjeri, a vozio ga je mog oca pokojni Čika Voja Postić, kapetan broda, kapetan tog hidroglistera. Znači nemoj da zamisli ko bio lepo. Prelepo je bilo. I jebi ga, te glisteri su propali, bio neka tamo gde je sad beton hala i neko je skupili bačene đubre kretene. Ma da, šteta. Oko bačko krivina serpentina. Onda šta kaže? Aha. Opa, sine, kran, koliki je ovo i kran. Au. Čekaj da gasim kameru. Ne sve da snimam ovdje. Evo smo sad na granici Rumunskoj ka Srbiji, pored hidrocentrale, jer sad prelazimo i idemo majku Srbiji. Ćao! Granica ka Srbiji, ovo je hidroelektrana Đerdap. Vrlo interesantno, nisam bio nikad ovdje i samo idem polako da ne bi mi ispale rukavice. To je mnogo interesantno. Malo duo vetar ovdje, ali baš nevjerovatno lepo. Idemo dalje, polako. Ovo je na granici, nas je malo više zadržao, ali ne znam, zbog toga što je samo jedan čovjek radi. I onda, zbog toga je verovatno tako. Sad prelazimo iz Rumunije, vidi se ovdje. Više nije Rumunija nego Srbija. Republika Srbija. Tako da, sad dolazimo kod nas. Idemo polako kod nas. Sad ćemo ovako. Kad je ovo, kako je tamo je Rumunija i mi. Ovo su, evo ga Tito. Vidite gore, Tito piše. Još uvijek je ta legenda tu. Tako da eto, to nam je to, sad prelazimo kod nas. I ugasit ću kameru vrlo brzo. Da ne bi bilo problema sa granicom. Ćao. Sad malo i ove dunavske magistrale koje nisam vozio sa ovim motorom, ne i sa onim starim. Prelepo je vreme. Niti sunčno kao što vidite, niti oblačno malo jeste, temperatura oko 20 i nešto stepeni, prelepo je, asfalt je ekstra, znači prešli smo kod nas u Srbiju. Evo malo Rumunije još uvijek, sad smo i tu i idemo na klopu. Ja ne mogu se sjetiti stvarno koji restoran, ću vam reći kad budemo blizu i onda ću prilično napisati na sajtu. Toliko za sada. Uživam još malo na dunavskoj magistrali, a bit će još videa, što bi rekli na engleskom, more videos to follow. Ćao za sad. Evo još malo od krajina koje su prelepe ovdje. Vreme je
fantastično. Put i asfalt je fenomenalan i mi uživamo ovdje. To je to. Bravo. Ja bre, ja pričam za blog, nemoj da me ne biraš bre. I ja bre, Vitomire, zezaš me tu, imputiraš mi stvari. Ne, slušaj, vidite me, sad bez zebanja. Mnogo ti hvala prvo što si napravio ovu turu, mnogo je bilo lepo. Treba ponoviti ovakve neke ture. Ja kažem, možda što kažeš ti svojim detom, da vi ga vidite, vas trojica, to je kao što ti rekao. Pa normalno bre, ne, kažem, u budućnosti brate, mi će tura, mi ćemo ovo što se priči za četku i to, za teatr i to, polagano, ovo je bilo super. Da, tako da, ali ovo je meni super bilo i doživlje i druženje i kažem ti, znači, Stelvio ne može da predmeniš ovome po policini, za mene lično, znači, događaja, pejzaža i svega toga, Stelvio je prelepa, ali ovo, sine, za mene je bolje. Bez veze. Ja sad gasim ovu kameru jer postaje dosadno. Gledajte što lep pogled ovdje ljudi, opet ćemo za blog. Prisuda, Dunavska, neverovatni kanjon da kažem, ali je prelep. Evo ga sad vidi kovac jedan. A, Kazan, da, gdje je trajno tablo, to. Ne čujem. Da, najdublje i najširoko je Dunav ovdje. Znači ovdje je Dunav ljudi najdublji i najširi u cijelom svom toku. Da znate, realitet informacije, pravo. Ali je prelep. Sad malo još snimamo, pa ćemo da ugasimo kameru. Da, traje nova tabla, da. Jo, što je lepo, evo malo gledamo tamo, sad ovo je prelep pejzaž i pogled. Baš ekstra. Evo ga trajem tamo, vidi se. Vidi se s desne strane. Trajanova tabla se baš lepo vidi. Da. Sad ulazimo u tunel, interesantno. Gledao i ja. Srbijo, kako pridu lepo imaš. Globus je prelep. Bio sam i sam, i sa Marinom, i sa Vanjom, znači oduševili smo se. Baš lepo. I tvrđevu su napravili kako su je sredili fino. I nije mi žao pare koje smo platili za kartu i to, i dobiješ nešto jako puno za uzmet, znaš. Stvarno je super. Desni, dobro. Levi je bio pogrešno smer. Zajebe. Kad bi tresnuo kroz tunel, samo tako. Da.
Mašimo malo svojimo ispod broda da vidimo što mi tu. Još jedan tunel. To je širok tunel, ovdje je miran, tamo je bilo uzbrkano bilo vetra, sad se smirio i strele izvršilo je sunce. Znači ne može čovjek da kaže više za vožnju, fenomenalno. Fenomenalno, to je jedna reč. Eto, samo to sam htio da kažem.